Dobar dan svima. Zahladilo je, pa snimam u kolima, nije baš za šetnjicu neku dužu. Danas tema ljubomore. Tema koja može da izjeda i vas i vaš odnos, vašu vezu. Naslov će biti ljubomora, da li je to znak ljubavi? Ja mogu odmah da vam kažem da je ljubomora znak da nešto nije u redu. I sad taj znak onako može da vodi u dva skretanja. Jedno skretanje je da nešto nije u redu sa partnerom, a drugo skretanje je da nešto nije u redu sa vama. Ajde prvo ovo sa partnerom. Ako poverenje u vlastitog partnera nemate, koji su to razlozi da to može da bude isključivo do njega? Ja to zovem flirt mod. Partneri koji se nalaze u flirt modu, vidjet ćete to već na početku vašeg odnosa, pri tim prvim izlascima, kada partner uspostavlja odnos sa prodavačicama, konobaricama, kada na ulici sreće svoje drugarice, svoje koleginice. Odmah u startu vidite koliko slobode ima on prema konobaricama, prodavačicama, a veoma važno koliko slobode imaju njegove drugarice i koleginice prema njemu prilikom susreta. Da li je susret čisto drugarski, sa rukovanjem, bacanjem petaka, neka krajnje normalna priča, nezavisna od pola, kao kada bi sreo i svoga drugara, ili susret uključuje i dodire, poljupce, zagrljaje, češkanje po kosi, štipkanje. To su vam neki signali da nešto sa partnerom tu neće biti u redu, što bi moglo da narušava vaše poverenje u njega. Ja vam preporučujem da to odmah iskomunicirate, odmah mu kažete da vama to izuzetno smeta, da ruši poverenje vaše u startu, poverenje koje biste naravno volele ili voleli. Ako se radi naravno i o muškarcima, situacija je potpuno ista, nezavisna od pola, da vam takvo ponašanje smeta. Sad kako ćete vi da utičete da koleginice, drugarice ne nastave dalje ili kolege i drugari tako da se ponašaju prema vašoj partnerki, to je već veoma, veoma teži deo i tu negde treba da se načisto sami sa sobom, da će to biti teže za promenu i da ako je to nešto preko čega vi jednostavno ne možete da pređete, da možda odmah na početku negde gledate i da završavate takav odnos, da bi to možda bilo mudrije. Sada ono drugo skretanje, da možda nešto nije u redu sa vama. Ako vaš partner ili partnerka su sasvim korektni prilikom susreta sa suprotnim polom, što ja kažem, rukovanje, drugarski razgovor, bacanje petaka, a vama to i dalje budi neki nemir, vašu anksioznost, nepoverenje, vaše slutnje, negde možda ipak nešto nije u redu sa vama. Možda vam je dosadašnje iskustvo bilo takvo, pa onda bojite i ta moguća buduća iskustva. Možda smatrate da ne vredite dovoljno ili da vaši partneri ne vide koliko vi zapravo vredite. Možda imate uverenje da su svi oni isti, da svi varaju, da će vas zameniti nekom boljom verzijom. Ja kažem pa šta ako vas zamene? Zaista ta opcija uvek u životu postoji, da nas neko zameni nekom, neću reći boljom verzijom, drugačijom verzijom koja mu više odgovara i to je sasvim, sasvim u redu. Iako to može da vaš život boji nekom anksioznošću, da stalno brinete da li će to da se desi, to je sasvim u redu kada se desi, zato što za vas tada postoje neke
mnogo bolje verzije partnerstva od toga postojećeg, jer ne bi se to inače ni dogodilo. Dobro preispitujte sebe šta je kod vas u pitanju, šta vam tačno bocka taj napad ljubomore, šta tačno u vama budi. Ćete biti sami, ćete biti ostavljeni, hoće propasti svet, nećete umeti sami da se snađete u životu, smejaće vam se, osjećaj krivice, vi ste možda nešto krivi. Šta vam se tačno bocka? Koji deo? Dođite do tih odgovora, razgovarajte sami sa sobom, analizirajte sebe, nemojte na partnera ako nema one signale, ako on uopšte nije u flat modu, ako je naklonjen vama, ako je za vas rezervisana njegova fizička nežnost, njegovi komplimenti, dodir, nemojte onda na partnera, onda prst u sebe i poradite na tome što vašu anksioznost u vezi budi, da ne biste upropastili neku vezu koja možda ima potencijala. Pišite u komentarima da li ste imali iskustva. I namerno u ovom videu nisam uzela kategoriju patološke ljubomore. Najozbiljniju, to je dijagnoza, psihijatrijska dijagnoza. Ljudi su tada skloni praćenju, uhođenju svojih partnera, ne mogu mirno da spavaju, čak i nekim zločinima. Ovaj video naravno to nije obrađivo, nema potrebe za time. Prijatan dan!